Dobrodošli u novi video, sad igramo opet Stumble Guys. I sada igramo Block Dash. Sa moji drugari imao prijatelju Stumble Guys. Ajde, uključi se. Neće. Ljudi, bacite like obavezno. Bacite like i subscribe da bi postali. Evo, Sada igramo Block Dash. Evo da napravim party. Troje. danas u ovom videu će me zapoznati mene. Ja sam, kako da kažem, Ne znam jesam. Aj, ovo je neki brat, ne znam kako da ga nazovem. Ajde uđi u party. ma neće je. Eto tu. Eto tu. Mora otići na turskom Ama- serveru. Ama uđi u party. Ma zašto si na turskom serveru? Zašto na EU serveru? Tantra pantera. Aj ljudi, sad igram Block Dash i paramo rekorde, taka? Mi smo najjači gengove. I nemoj da padneš, ako padneš, izbričeš šuter. Ajmo, počnemo od party. Evo sam ljudi, počeo sam Block Dash. Ajmo sad obarati rekord, evo ga moj prijatelj. Imamo specijalno nema. I Jo. dobit ću Supermana, ama nije dobio. Brate, ja za malo ću da prvi padnem. Jesi ti ovo skonto? Nisam ni vidio. Brate, ja samo skačem i on neće da mi skače. Jebi ga, imam iPhone. iPhone je najjači iz igrice. Samsung S23 jutra za slikanje najjači. Nemoj! Za malo. Nemoj, ne! Ne, ljudi! Ste vidjeli na prošli video kad sam se spasio? Kako si to? Kako sam Ne znam, bude. uradio ono? Na live-u prošao sam preko bloka novije bocke. Na videu, ne na live. Da, na video sam u live-u. Hvala mnogo. Hvala puno. Ali ja znam jedan trik. Oh my god! Ko s trikom? Ama padne. Da. Ma ja sam najjači ljudi, bre. Kad imate iPhone, vi ste najjači. Ja ću učiti od druga. Ali nemoj, brate, na turskom serveru. Šta si toliko... Kikek! 2. Ajmo sad da se barimo za pametnu gledaj ako hoćeš. Ali, brate, zašto si na turskom serveru? Šta je, bro? Brate, evropski server je najbolji. Ne, ko će? Ajmo, jo. Joj. Evo, 4 minuta snimao video, tora partija. Ajmo sada. Aj sad da vidim ko je bolji. Sad nema punch. Da si čuo. Inače dobit će ban. Ne. Uj, za malo da sam upao ono. Ali, brate, ne sederi toliko. Šta, želiš da me udariš? Oh my god! Ne! Za malo. Yes! Šta klizaš ako te kliznem jedno? Ne znam. Nemoj ovo.
Ali, brate, ja hoću da vratu onog mapu, kako se beše zove, Nerf Arena što je. Ono sa Da, zemljom. igra mi se Nerf Arena, brate, mnogo je bilo. Upao je! Kako se... Ljudi, ja sam pobedio. Ja sam među prvima pao, je li ovo realno? Staj, tvoj. Sad kruna ću osvojuvati kad te... Ali, brate, mora da igramo vistinski parti, nije custom parti. Aj novo da igramo tvoj. Ne, brate, ja hoću novom. Na normal gameu, brate, hoću osvajamo krune ljudi, ja imam 100 kruna, on ima 200. 214. Aj, brate, pravi partija ću ti uđem, ali nemoj na turskom serveru. Dobro, na Evo sam. invite budos. Ma neće, evo. Eto go. Tako je. Ljudi, sad kaj njega... Play, Sad kaj njega krune kod mi. osvojimo. Neka i mene, zaš kaj njega, zaš... On ima pomanje. Evo. Više. Ne su special igra, ne mogu da verujem kako sam dobio. Ja imam banana budos. A ovo je bolje. Ne, prošli put kad si dobio special i kad... Jao, brate, zašto? Dobio sam special ljudi, ali taj account sam ja Izgubio. izgubio i izgubio sam special skin. I ja sam imao 571 krunu, izgubio sam akaunt. Ko je jači, bre? Ja sam prvi. Jao, jel koči internet. Aaaa! Brate, da uzem 5G iPhone, a? Ili 4G, ne veš šta imaš, šta pričam. Prvi sam! Ajde, je. Prvi sam! Jes! Ne, gde si? Sad! Uzama! Ma ja sam drugi, bre. Ali ja sam najbolji. Zašto sam prvi? Brate, vi video snimame 8 minuta i brate za 8 minuta 3 partije. Ne. Dobro, ti si odigrao 2, ja sam 2. Ja sam igrao za one grafičke. Grafičke. Pa tako se zove, grafičke, ne znam kako se zove. Nemoj ono... Jao, futbal, znaš. Ja ću da odem na tvoj gol. Uplavi sam. Ja sam malo da padnem. Ne, lopto! Za malo da ušao lopto. Dobre, 1-0. Ne, za malo da upadnem. Da bi bio isti tim, to bi bio najjače. Ma ja sam opet dao gol, ljudi, ja sam 2 gola već dao. Aj ti, Petar, brani, ja ću da dam gole. Ne može. Još jedan, brate, ovo je hat-trick. Ljudi, Pazi. moj lačin bratu se zove Petar. Dosta ti. Ajmo, 4-0! Amo ja... 5-0, sire, 6-0. Labaj, kad ljudi ste vidjeli kako 7-0! Šta je, bre, ovo? Stoji jedan trik da pokušam. Ako ne radi, evo ovaj fake trik. Buras brani. Abe, nema lika lopta. Nema jedna, imala je jednu golu. Ma je uđi je. Naći su mu golman. Ja. Aaaa, šta te? Jel si ti Courtois? 9-0, nemoj to dajš gol. Ne, daj će gol. Ne, pile. Hoću daj gol. Dobro, nije da. A još jedan. Još jedan i 10. 10-0, Buras. Rekordu. Nije rekord 10. Rekord je 12. Brate, ja sam najveći. Sad ćete da vidim. Ja sam dao, brate, 7 gola, brate, ja ne mogu da ne mogu. Ajde vidimo šta mapa bude neka ona. Brate, 10 minuta snimamo video, ovo realno.
Jel hoćemo tako 20 je. minuta? Ne, 15. Ma aj, brate, za 15 minuta šta ćemo da uradimo? Još ova partija i još jedna partija i završit ćemo snimanje na 15 minuta. Ne može sad. Sam malo! Da si upao. Jel me gledaš? Da. Prvi sam te našao. Pazi, tu ako skačeš, onda se zapališ. Ja sam skačeo i onda sam otišao i se nerviram. Svaki put. Aj sad probaj do jumpi. Ne, ja ne do jumpi, to onda ću pasti. Ljudi, još ovo, tako i skuće bude. Se završi. Nemoj be, Buraz. Ajme, moram. Nemoj nazad. Sad pazi tu. Za malo. Skači. Ja ovo daleko? Ajme, probaj. I ja. Oh my god, koliko si boji od kako. Ma jeste kruna, ljudi. Ljudi, upalite like, vidite. U sredini. Like and subscribe. Jedan like po jednu krunu kaj Petar. Može, bre. Či ovaj video ako ima 200 lajkova, 200 kruna. Ne. Ako Ma ovdje play, Buraz. samo da završim video i hoću igrati. Daj, brate, još jednu partiju, brate, daj barem do 115.